Važi, znači, nastavljam pručamo Izaju i sad sam u 31. glavi. Danas se vidimo 31. i 32. glavu. I sad se podsjetimo, sad smo i dalje još u delu gde Izaja govori teško ovima, teško. Ono, videli smo da govori teško Izraelu i teško Judi. Jel'a? I sad smo videli prošle nedelje u 30. glavi teško onima koji idu u Egipat i traže pomoć od Egipćana. I to je bila tema 30. glave. E sad, 31. glava i 32. glava, to je nastavak toga, vidjet ćemo. 33. glava, teško Asiriji. I uglavnom, 36. glava, onda počinje istorijski opis kako je Asirija došla da osvoji Jerusalem i kako je u suštini Bog ponizio njih. Ali ovo su glave koje su priprema za to. I uglavnom, 31. glava, prvi stih kaže ovako. Teško onima koji idu u Egipat za pomoć, koji se oslanjaju na konje i uzdaju se u kola, što ih je mnogo, i u konjike, što ih je veliko mnoštvo, a ne gledaju na sveca Izraelova i ne traže gospodina. Znači, ponovo govori teško onima koji idu u Egipat. Prošla glava bila ista. Ova se ponavlja. Možda, uglavnom, bi mogli da preskočimo ovo, 31. i 32. glavu, međutim, ne treba da preskočimo, zašto se Bog ponavlja. I zanimljivo mi je, on govori svom narodu. Ovo je, jel da, Izraelcima ili možda specifični Judi, pošto Izaja prorokuje Judi, pošto je tamo, jel da, iz tog dela, ali ponavlja se poruka. Teško onima koji idu u Egipat, jel da. Pogledaj samo 30. glavu, prvi stih kaže, teško sinovima odmetnicima, drugi stih, koji silaze u Egipat da pitaju i ne pitaju šta će reći. Znači, ponavlja se poruka, teško onima koji idu u Egipat traže pomoć. Jel da? Zanimljivo. Nekim narodima, Bog samo kaže jednom, svom narodu ponavlja poruku non stop. Izaja se ponavlja konstantno. Ako dobro pogledaš poruku Izaje šta govori, jako se puno puta ponavlja. Kao i cela Biblija, jel da? Biblija se ponavlja. Zašto imaš evanđelje 4 puta napisano? Jel da? Zašto imaš neke događaje koji su opisani u Starom Zavetu, imaš ih opisani su 20 puta možda. Jel da? Spominju se u Starom Zavetu i u Novom Zavetu. Da ne bi zaboravili. I meni je drago da Bog ponavlja svoje deci, svom narodu više puta. Zato što te voli. Jel da? Zato što ima teret za tebe. Hoće da razumeš. Hoće da se uhvatiš za to što govori. Tako je teško onima koji idu u Egipat za pomoć. Egipat je tada u to vreme bilo relativno jača država nego što je bila Jude, nego što je bio Izrael. Nije tolika jaka kao Asirija koja dolazi i koja osvaja ove teritorije. Relativno jača vojna sila. Teško vama ko idete, znači sednu na kamilo ili na konja ili na magarci ili peške i kroz puštinju idu u Egipat. Teško vama ko idete u Egipat. Zašto? Pogledajte kaže. Tamo u Egiptu tražite pomoć. Znači, hoćete da vam Egipat pomogne. Idete da vas zaštiti možda ekonomski zemlja koja je u boljem stanju, možda politički, možda zemlja koja ima veću vojnu silu definitivno, ali na konje. Znaš, ne govori sa ljudima, neki ljudi mogu biti konji. Govori o stvarno konjima. Konji su bili tada, jel da, slika je najjače vojne sile. Danas je najjača vojna sila onaj koji ima u svoj nuklearno oružje. U to vreme, ako si imao konje, onda si bio, znači ti imaš najjaču vojnu silu. To je bio tank u to vreme. Tako da Egipćani imaju to.
Pa ajmo tamo ko njih da nam pomenu, ko njih je bolje. Trave zelenije uvek komšije. Tako da odu tamo, kaže Bog, teško. Teško tim ljudima koji odu tamo da traže pomoć. Koji se, jel da, oslanjaju na konje. Osloniti se, znači da se nasloniš. Na konja ako se nasloniš, ne možeš dugo da budeš naslonjen. Nasloniš glavu na konja, konj neće čekati tamo 3 godine, razumeš, nego će da ode. Pašti glava na zemlju. Ne govori se o tome, govori se o tome da se pouzdaš. Pouzdeš se u vojnu silu egipatske države. Osloniš se na nešto. Jel, ja o njima. Kaže dalje, i uzdaju se u kola, što ih je mnogo. Kola, ponovo nisu kola, nisu imali kola u to vreme, na, jel, nisu imali Fiat i šta znam. Imali su kočije koje su bile povezane sa konjima. Teško onima koji se pouzdaju u konje, koji se pouzdaju u kočije. Jel, Egipat ima gomilu kočija, jel, gomilu konjanika. To je kao vojna sila. Išli su, jel, povežu dva točke, znači to su bili dvotočkaši, jedna osoba ili dve osobe, jedna osoba od nazad sa lukom i strelom, druga osoba koja upravlja konjem i letali su. Znači mobilni su bili, brzi su bili, vojska, jel'a? Ako se osnovite je mnogo. I u konjanika, što ih je veliko mnoštvo, okej. Okay. Znači, ja vama zbog toga, ali pravi razlog je kraj ovog stiha, a ne gledate na sveca Izraelova i ne tražite gospodina. Ne gledate, znači, ne gledate na Boga. Uopšte ne razmišljate o njemu, niste okrenuli pogled, nego samo posmatrate fizički da ova zemlja ima puno konjanika, ima puno kola, ima puno konja. I tražite pomoć od njih. Idete tamo, oslonite se na njih, a ne gledate na sveca Izraelova i ne tražite gospodina. Gledajte na sveca, šta to znači? Gledaš na Boga. Znači ideš i okrećeš glavu ka njemu, jel'a? Gledaš stvari oko sebe i onda okreneš glavu ka Bogu i razgovaraš s njim. Ne razgovarate s njim, jel'a? Niste sa njim i ne tražite gospodina. Znaš, ne molite se njemu. Ostavili ste ga sa strane i zbog toga vam je jao. Kako god da okreš prvi deo stiha, okej, okay, ali drugi deo stiha je bitniji. Jel'a? Ponekad možda jeste Božja volja da odeš i da imaš vojnu silu. Ponekad. Ponekad jeste možda Božja volja da imaš finansijsku potporu. Jel'a? Ali, ako ostaviš ovaj drugi deo, ne gledaš na sveca Izraelova i ne tražiš gospodina, znači nije ti Bog osnovac stvarno, onda ja o tebi. Zato što Bog hoće da bude svom narodu osnovac, Bog hoće tebi da bude osnovac i meni. On hoće da se ti pouzdaš na njega, da se na njega nasloniš, on hoće da gledaš na njega, on hoće da tražiš njega, da vapiš njemu. To hoće. Znači, ti hoćeš da pokaže sebe jakim kroz tvoj život. I teško tebi, teško mani ako, znaš, zamenimo Boga s tim nekim ljudskim spravama, s nekim stvarima koje svet koristi. Mislim, ovo je u svetu normalna stvar. Jel'a? Ideš i tražiš stranu koja je jača, da se osloniš. Tražiš osnovac finansijski, tražiš nešto što je bolje, okej, okay, ali nikada nemoj da zameniš to da ti bude najbitnije i da kažeš Bog manje više. Ja o tebi onda. Teško, ovo teško, to smo rekli da ovaj deo gde uvek govori teško, to nije reč teško, nego to je to je bukvalno ta reč koja označava neko vikanje u smislu težine. Ne znam da li si nekada sigurno si nešto radio i kao, i već toga puta na dan si to uradio, na kraju već nije ono kao, ne kažeš teško više, to nikad ne kažeš, nego kao, znaš, utvaraš nešto. To je ta reč. Vama koji ste zamenili Boga sa nekim fizičkim igračkama. Biće vam ono, i uglavnom ova je reč koja od ove nemaš goru reč.
Ovo ti je najgora reč koja objašnjava ili značava najveći bol. Zašto? Postojiš Boga, ostalo ti neće pomoći. Možda pomogne za jedno vreme, ali Bog je prava pomoć. Uglavnom, sada razume o čemu govorimo. Idemo dalje. Drugi stih kaže, ali i on mudar. Bog je mudar. Neko mudar. Mi smo nula. Nisam mudri. Bog je mudar i naučit će zlo i neće poreći svoje reči, nego će ustati na dom nevaljalih ljudi i na one koji pomažu onima koji čine bezakonje. Znači, Bog će da ustane i poreće se protiv obe strane. Jel da? Šta kaže? Treći stih. Egipćani su ljudi, a ne Bog. I konji su njihovi telo, a ne duh. I zato će gospodin mahnuti rukom svojom, te će pasti pomagač, pašće i onaj kome pomaže i svi će zajedno poginuti. Ovde Bog govori, ono što sam rekao malo pre, jel da, što smo čitali u 30. glavi, to će se desiti. Jel da, ako se pouzdate u Egipat, pašćete, i u 3. stihu kaže pašće i onaj koji pomaže i onaj kome pomažu. Kaže, Egipćani nisu Bog, jel, oni su ljudi. Oni nisu duh, oni su telo. I Bog će da ponizi jedni i druge. Ponizit će one kojima se pomaže, Izraelcima, oni traže pomoć tamo, ali ponizit će i one koji pomažu. Ponizit će Egipat. Asirija je došla kasnije i progutala Egipat, tako isto pali su Izraelci. Ali zanimljivo mi je, ja radim još neko od ovog stiha koji ja hoću da pomažem ljudima kojima Bog hoće da ja pomažem. Znaš, ne da Bog, te i Bog kaže, ako pomažeš ovoj osobi, ja ne želim da joj pomogneš i tebe ću da ponizim i tu osobu. Mislim o dobroj pomoći, jel da? Uvek je dobro pomoći, misliš dobro je dati, da, ali ja mislim uvek treba da ima ono da se moliš da pomažeš po Božjoj volji, jel da? Kako te Bog vodi. Nekada nas Bog vodi da pomažemo i nema logike, stvarno, nema logike. Zašto bi? Nekada je logično. Uglavnom, kako ti Bog govori, znaš, ne bi volio da Bog kaže meni, nemoj da pomažeš toj osobi zbog toga što ja ne želim da joj pomognem. Ovde, u ovim stihovima, Bog ne želi da pomogne Izraelcima koji idu traže pomoć u Egiptu. Hoće da im odmogne, zato što su na lošem mestu. Mi nekada pomažemo ljudima i pomažemo im da se pouzdaju u nešto drugo sem Boga. Razumeš? Ako primetiš da si ti deo toga, da pomažeš nekome, u stvari ti ga odlačiš od Boga, da se pouzdaju Boga, ti mu odmažeš. Razumeš? Mislim, kako trebaš da hodeš onako mudro? Kaže, oni nisu Bog, oni su ljudi, oni su telo, a ne duh. Isus je rekao u Mateju 26.41, kada pre nego što je otišao na krst, jel, kad se molio sa učenicima je, i učenici spavaju, i on kaže, telo je slabo, a duh je jak. Jel, telo je slabo. Mi mislimo, telo je jako, zato što telo je meso. Telo može da uzme čekić i da razbije beton. Kako je telo? Ne. Skroz drugačije. Biblija govori da je duhovan svet jak, fizički svet je raspada se, proći će. Jel da? Bog je duh, to je nešto što je večno, ovo je nešto što je, jel da, vremenski ograničeno, što se raspada i sve je gore. I kaže Bog njima, Egipćani su ljudi, to je fizička stvar, nisu duh, oni nisu Bog, jel da? Kako će vam pomoći? Isus govori, telo je slabo, a duh je jak. I možda će biti ovo tema današnjeg časa. Jel da? Oni se pouzdaju u telo. Pouzdaju se u Egipat, u ljude. Bog hoće da se pouzdaju u njega. Jel da? Bog je... Ovo sam već govorio da ponovim, pošto, jel da, ne smijete mi da se ponavljam. Bili kaže da je Bog duh. Po tebi šta misliš, šta jače? Duh, duhovan svet ili fizički svet? Malo pre sam rekao, ali hoću samo da se urežete u naše srca. Mi mislimo, fizički svet je jači.
jel'a? Međutim, kada gledaš Bibliju, potpuno suprotno govori. Govori da Bog je duh, jel'a? Bog je ljubav. Taj svet će biti večan svet, Bog je večan, ovo fizičko će proći. To znači da stvari koje mi koristimo ovde, koje se pouzdamo kao stvari koje su fizičke, su slabije nego kad se pouzdaješ u duhovne stvari, u Boga. Jel'a? To je ono što je jače. I ovde Bog govori u tom kontekstu. Egipat su ljudi, to je fizička stvar. Nemojte se pouzdati u fizičke stvari. Iako su jači možda, definitivno imaju veću vojnu silu nego oni. Logično je bilo, oni će da pomognu, Bog kaže ne. Kao, neće biti tako. Neće biti tako. Ja hoću da budem vaša pomoć. Duhovan svet. Odatle dolazi vaša snaga i vaša pomoć. To će biti tema današnjeg časa, ali gledamo dalje. Kaže 4. stih. Jer ovako mi reče Gospodin. Znači, Izaja govori. Ovako mi govori Bog. Kao što lav i lavić riče nad lovom svojim, i ako se isviče na njih mnoštvo pastira, on se ne plaše od vike njihove, niti se pokorava na buku njihovu. Tako će Gospodin nad vojskama sići da vojuje, da se bori za goru Sionsku i za Humnjen. Gora Sionska je Jerusalem, a Humnjen to su brda koje su pored Jerusalema. Kao ptica krilima, Gospodin će nad vojskama zaklinjati Jerusalem i zaklinjajući izbavit će. I obilazeći sačuvat će. Vratite se ka njemu, od kojega se sasvim odvrgoste sinovi Izraelovi. Znači ovde Izaja vidi slike. Jedna slika je kao lav i lavić. Jel'a? Ovde si govorio možda tata lavu i mama. Ne, tata lav i, ili možda mama lav, ne znam. Ne znam te termine. Ali znam da si govorio dve osobe. Rojite je lav i dete lav. Jel'a? Rojite lav i dete lav. Idu da love. I ne znam kako, završili su nečijem stadu ovaca i jel'a, uzeli zaklali jednu ovcu i dolaze pastiri. Pastiri ufonjani, pošto lav, razumeš, radi se o lavu, ne radi se o našom, ne znam, ticamaci. Tako da štapove i teraju ih zvukom nekim, udaraju, znaš, dolazi pet pastira, na primjer. A lav ne beži. Zašto? Zašto lav je sa lavićem, tata ili mama lav je sa svojim sinom. Taj lav neće pobeći. Zato što je tamo sa, uči dete da lovi, razumeš? Tako da znaš da će taj lav, ako treba umreti, samo zaštiti. Poenta je nešto iz svakodnevnog života što su oni doživljavali. Kad vidiš tako nešto, problem je. Šta da radiš? Ako je vuk, naš pas reaguje na zvukove, naš, i na mirise. Međutim, lava sa lavićem, kao, ako je tamo, onda sad kao izvini, onda je sad to njegov ručak za poneti i naš, čuvaš ostale ovce. Poenta, Bog govori, tako ću doći ja i tako ću se ja boriti za Jerusalem. Znači, kao ta lava, neće se pomeriti i neće mi smetiti buka njihova. Buka, kad je Asirija došla, već ćemo za par časova, bar sreda, kad su došli sa Neherbom, pravili su buku. Jel'a, vikali su, jel'a, ti Hezekija kralju, znaš, ajde, nemaš vojske, nemaš ništa, nesposoban si, kaže Bog, to je buka, to nije ništa, ja stojim i branit ću. Znači, Bog govori, nemojte ići da tražite pomoć fizičku, ja ću biti pomoć, ja ću vas čuvati, kad dođe neprijatelj, neće se pomeriti, jel'a, mi sad znamo iz istorije da je tako bilo, oni još ne znaju, za njih je to budućnost. I kao, šta ako ne? Šta ako nas odnesu u ropstvo, Asirija, odseku nam ruke i noge, zavežu nas za konje svoje, odvuku nas u Ninivu tamo, oni koji su ostali muče tamo, razumeš, muče i dok... Šta? Treba se pouzdamo u Boga. Da li ćemo se pouzdamo u njega? Da li ćemo da hodamo u duhu, da hodamo u veri, i ćemo da hodamo u telu, da hodamo po onome što vidimo? Bog im govori, ja ću se boriti za vas. Neću bežati. Kao ptica, kaže on, krilima, koja zaklanja, jel'a, tako će Gospodin nad vojskama da zaklanja Jerusalem. Ja ću vas čuvati, ne bojte se. Izbavit ću vas, jel'a, dođite, vratite se ka meni, kaže Bog. Nemojte,
Možda si otišao na stranu da se pouzdaješ u, no, ne znam, u sebe možda. Neki od nas možemo više da se pouzdamo u sebe, neki od nas možemo manje da se pouzdamo u sebe. Jel, zavisi koliko realno gledaš na sebe. Ako gledaš realno, da razumeš od čega si napravljen i znaš tvoje granice. Ako gledaš nerealno, onda misliš da si ti ne znam šta. Uglavnom, realno gledaš, onda imaš problem u životu, jel? Ali uglavnom, šta li možda se pouzdaješ u neke financije? Znaš, možda se pouzdaješ u izbore. Biće izbori i bit će bolje. Biće izbori. Biće sigurno izbori, sad ne znamo kada. Biće bolje. Znaš, uglavnom, kako god da bude, Bog kaže njima, vratite se nazad ka meni, nemojte ići u Egipat, nemojte bežati odavde, ostanite ovde, ja se borim za vas. Bog se bori za tebe. Ako si ti sa Bogom, ako se pouzdaješ u njega, ako se oslanjaš na njega, znaj da se on bori za tebe. Dalje kaže, znači, vratite se ka meni, od kojega se sasvim odvrgoste, sinovi Izraelovi. Jer ću onaj dan svaki odbaciti dole svoje srebrne i zlatne, svoje dole, koje vam ruke vaše načiniše na greh. I Asirac, znači, kaže tačno šta će da bude. Asirac će pasti od mača. Kakvog mača? Ne čovečijega. I mač ne čovečiji poješće ga. I bežeće ispred mača i mladići će njegovi plaćati danak ili takse. Plaćat će nekome. Zanimljivo, govori se, i vidjet ćemo za par nedelja, da su pali, kad su došli na Jerusalem, da ga osvoje tako što Boži anđel došao i pobio je 185.000, mislim, ljudi. Jel'a, vojsku je pobio, bežao. Kasnije, jel'a, došli su druge nacije koje su pojele Asiriju i plaćale su danak. Dobro, sad nije toliko bitno, ali bitno je da razumeš, Bog govori šta će da bude. Jel'a, bliska budućnost, dalje budućnost, i stena će njegova proći od straha i knezovi će se njegovi prepasti od zastave drugih naroda. Veli gospodin čiji je oganj na Sionu i peć u Jerusalemu. Oganj na Sionu je la vatra. Jerusalem je uvek bilo mesto lomljenja istorije. Pogledaš istorijske događaje u prošlosti i uvek vidiš da tamo su se lomile stvari. Baš u Jerusalemu. Znači, Bog ima svoje oči tamo, odlučuje da, jel'a, to bude jedno posebno mesto. I tako i danas. Znači, dobro da posmatraš, ako te zanima šta će biti, kako će da bude, da posmatraš šta se dešava sa Jerusalemom. Tamo je vatra, na tom mestu. I dan danas, znači, meni je nevjerojatno ono mesto, znači, ono, kao mala zemlja, ništa. U stvari, ako tamo, danas, recimo, ako bi tamo u Jerusalemu, od tog grada može da potegne treći svjetski rat. Bukvalno. Da ne idemo dalje od ovoga, ne želim da idemo u neke priče. Uglavnom, uvek držim čas, odem kući, radim nešto, zašto sam to morao da kažem? Onako me, boli me srce. Tako da pokušam danas da se držim ovoga i da... Ali tu je mesto raskrsnice, jel'a? Jerusalem. Doći na Jerusalem, Bog će ih slomiti. On im govori, verujte meni. Znaš, pouzdajte se u mene, naslonite se na mene. 32. glava. Evo, car će carovati pravo i knezovi će vladati po pravdi. Ovde vidimo da se nešto drugačije dešava. Izaja iz ovog proročanstva da govori svom narodu, držite se Boga već koliko puta, nemojte otići od njega, vratite se njemu, on će se boriti za vas. Iz tog proročanstva ide u nešto što je... Pogledaj što kaže. Evo, car će carovati pravo i knezovi će vladati po pravdi. Koji car će da caruje ispravno i njegovi pomoćnici knezovi će da vladaju po pravdi? Da li je to Hezekija, kralj? Ok, on je bio dobar kralj, ali nije. I on je zeznuo stvari na kraju, jel'a?
da li je to neki ko, kome se govori. Izaja vidi stvari, jel da, koje uvek govorimo, stvari Mesije, kralj koji će se vlada po pravdi i njegovi knezovi će da vladaju ispravno, po pravdi. Da li za vreme hiljadugodišnjeg carstva, verovatno, pošto vidimo, Biblija govori o tome da će Isus da vlada, jel da, i oni, jel da, koji su uskrsnuli će biti oni koji će vladaju sa njim. Uglavnom, pravda. Drugo ne mogu da vidim, pošto gde? Ti mi reci, da li imaš neki period istorije da možda kažeš da je knez ili kralj vladao pravedno? Možda mislimo da jeste, razumeš? Danas ako razmisliš, kod nas kralj vlada pravedno? Ne, sigurno ne. Okej. Ali možda u Švajcarskoj jeste? Ne. Zašto jedan čovjek kada vlada, kralj, kraljica, predsednik, šta god da jeste, čovek je i uvek ima korupcije. Znači, možda više, možda manje. Znači, možda mudrije, možda gluplje kradu, ali to je tako. Znači, ljudska vladavina ne može da bude dobra, nikako. Uglavnom, Izaja vidi. Jer ja mišljam, zašto, kako Izaja uvek vidi te stvari, Mesije? I možda je jedan odgovor, se razmišlja, možda nisam upravo to ti, ovo je moje lično mišljenje. Ja mislim da Izaja ima teret. Ima teret za narod kome prorokuje. Iz tog tereta, jel, što mu Bog govori, nekako zbog tog srca koje je toliko slomljeno za ovaj narod, zbog tog tereta za taj narod, Bog mu još daje sliku koja je koji je happy ending. Kralj dolazi na kraju i bit će sve u redu. Često govori o tome. Ja mišljam, kako, zašto ima teret? To je neko moje razmišljanje. Ako ja nemam teret, znači zbog čega, možda nisam upravo ponovo, ali čisto moje razmišljanje, ako nemam teret, zbog čega bi Bog pokazio neke stvari meni kad mi sve jedno, razumiješ? Ako imam teret, imam srce, znači Bog će da pokaže stvari. Tako da ne znam, zanimljivo je. Izaja ne traži ovo, znači ne vjerujem da je tražio sad Bože, ali Bog mu pokazuje, pošto Izaja vapi za ovaj narod, jel da? Uglavnom, bit će kralj, bit će pravda, jedva čekamo, jel da? Znaš, danas razlog jako puno ljudskih frustracija je političke prirode. Jel da? Jako. Ja kad sam bio mlađi, politika mi je bila kao baš me briga. Znači, stvarno, da mi neko kaže politika, apsolutno me ne tangira. I kako sam stari, izgleda tako i funkcioniše. Ne znam zašto, to me, znaš, dodiruje me. Zato sam prvo TV, što ne mogu da gledam, razumiješ? Političare da pričaju da je dobro sve i da je lepo, razmišljam, kao, o kojoj zemlji on priča, razumiješ? Pogledam, kao naš kanal domaći, gde je dobro, razumiješ? Čemu priča? Tako da, ono, ćao TV, uglavnom, ali ne mogu, uvek me dotiče. Dotiče me stvari, što to je frustracija u kojoj mi živimo. I dotiče i tebe, ne? Ili te ne dotiče? Mislim, možda samo mene dotiče, ne znam. Dotiče tebe to? Jel da? Mislim, ono kao, ako mi nije sve jedno, razumeš, kao zašto, kao zbog čega, naš čovek koji je pao, slomio nogu, otišao u bolnicu, uništili su ga i sad mora da prosi zato što su mu zeznuli non stop mu upaljen, ne znam ja šta je, uglavnom, znači, zeznu ga još je uništen život, razumeš, i nikoga ne ferma, kao zašto to, ili zašto to gomilo drugih stvari. Ovo je neki banalan primjer bio, ali stvarno primjer, pravi primjer, to je čovjek tamo kod rodice, znači, ali što prosi, ne znam da znate o čemu pričam. Ali ovo je, ne tamo živi blizu, ali ovo je zanimljivo, kao frustracije. Izaja kaže, doći će vreme da te frustracije se završe. I to je samo kad Isus bude vladao. Jel da? Kad bude to hiljadugodišnje carstvo mira, kad je On, jel da, tamo, bit će... Jer ja mišljam, Bog će da dopusti 1000 godina da mi iskusimo ili ko bude živeo tu kako treba da bude. Kako bi bilo, kako bi originalno trebalo da bude, da Bog vlada. Onako da bude mir, sve je dobro. Sve je savršeno.
ali uglavnom kaže i čovek će biti kao zaklon od vetra. Znači, može se pouzdaš u čoveka. Sad nemojte ići u Egipat, pouzdajte se u mene, ali bit će vreme, bit će dobro, ali to je budućnost. Čovek će biti kao zaklon od vetra, kao utočište od poplave, kao potoci na suvom mestu, kao senka velike stene u zemlji sasušenoj. Znači, čovek će biti kao, gde, u kojoj priči čovek može da bude stena koja ti je senka, znači, koja ti je voda, zemlji koja je suva, su koji čovek, ja ili ti meni, ja tebi, tvoj komšija tebi, ti komšiji. Ne, mi smo ljudi koji smo telo, jel'a? I nismo stena i nismo, možemo biti do jedne granice nekom blagoslova, ali uglavnom razočaramo, jel'a? Zašto smo ljudi. Ako ustane na pogrešnu nogu, znaš, izvini onda, što ne mogu ti pomogu, što ne želim, što sam nervozan, što sam čovek, jel'a? A doće vreme, jel'a, dobar kraj će kraljevati i ljudi će biti takvi da mogu da se pouzdaju jedno drugoga. Sad to nije vreme, ali bit će, jel'a? Hiljadugodišnje carstvo. I dalje kaže, srca, oči onih koji vide, to je treći stih, neće biti zaslepljena i uši onih koji čuju slušat će. Izaja često govori u svojoj knjizi, imate uši, a ne slušate, imate oči i ne vidite. Isus to citira, jel'a? Kad Isus došao, to je rekao farizejima, imate oči i ne vidite, imate uši i ne čujete. Izaja kaže, doće vreme da će ljudi čuti i razumeće. Mogu da mislim za Izaju, a ovo je kao, o, evo, čekam to vreme. Zašto mene definitivno ne razumeju. Jel'a, govorim im duhovne stvari i ne mogu da prime. Kao propašće. Idu u Egipat, ne pouzdaju se u Boga, okrenite se ka Bogu. Govorim im, čuju, ali ne čuju. Vide, jel'a, Juda će da vidi kako će Izraelici biti odnešeni u Asiriju. Znači, bit će odnešeni. I šta onda? Jedno vreme će funkcionalisti poslije ponovno da pokleknu. Imate oči, ne vidite. Imate uši, ne čujete. A doće vreme kad je ljudi će da razumeju. Jel'a? Da je danas to vreme? Ne znam. Ne verujem da je danas to vreme. Znaš, biće vreme kada ćemo funkcionalisti malo drugačije. Kako bi, možda, kako je Adam funkcionisao pre pada. Znaš, tako nešto. Kaže, i srce nerazumnih razumeće mudrost. Jezik mutavi govorit će brzo i razgovetno, to već govorimo, neće, jel da, bolesti da budu. Nevaljalac se neće više zvati knez. Knez, onaj koji vlada, neće biti nevaljao, neće tražiti mito. Znači, onaj koji vlada će biti pravedan, jel da? Kraljevi koji budu, kao god, jel da se Isusom bude vladniti, će se tvrdica je škrtica, mada nije tako, ali da razumemo, niti će se škrtica nazivati onaj koji daje. Danas onaj koji vlada, nepravedno vlada, onaj koji, misliš da je osoba koja daje, u stvari je škrt. Kako je danas to aktuelno? Ne znam koliko razumeš, ali ne znam kod nas kako je zakon, ali da li znaš da, na primjer, Bill Gates ne plaća takse? Znači, dobro sad, kod nas nije to ako bitno, kod nas takse su ono, ne znam, razumiješ, 2000, ono, platiš mesečno 800 dinara i platio si, ne znam, porez za imovinu, znaš, tako nešto, 1000, okej. Okay. Znači, Bill Gates ne plaća ništa, zato što u Americi imaš fazon da, a sad ne znam, nije tačno kako funkcioniše, ono što znam, da ako se baviš stvarima koje su humanitarne prirode i milioner si, znači daješ, recimo u Afriku, ti si oslobođen takse. Do toga imaš Angelina Jolie, Brad Pitt, Bill Gates, svi ovi se bave nekom vrstom humanitarnog rada, i na taj način se oslobađaju toga da plaćaju državi. Tako da daju manje ovako nego što bi dali za takse. Mislim, i to je pljačka. I mislim kao, je, oni daju ako su dobri, u stvari su škrtice. Znači, ne govori potpuno o tome, ali
o tom nekom sistemu gde s jedne strane vidiš da je kao onaj koji daje, uglavnom je osoba koja ne daje. Znaš, onako nešto muvator je, opsnut je novcem, kaže to neće biti, jel da? Šest tih je nevaljalac, sad kao šta on razmišlja, o nevaljastvu govori, jel ta osoba koja radi pogrešne stvari razmišlja o tome, govori o tome, i srce njegovo gradi bezakonje, radeći licemerno, govoreći na Boga laž, da isprazni dušu gladnome i napoj žednome da uzme. To više neće biti, jel da? Takvi ljudi, takve vođe. I sprave tvrdičine, zle su, sprave škrtice. Smišlja lukavštine da zatre nište rečima lažnim i kad siroma govori pravo. Znači pokušava da opljačka ljude svojim muvanjem, ali knej smišlja kneževski i ustaje da radi knjež. Ovo je pozitivan stih, osmi stih. Knez, međutim, tačno je bilo plemenita osoba, smišlja plemenito i radi plemenite stvari. Osmi stih je pozitivan stih, ako ti je bitno. Ali pojenta da više neće biti ovoga. Doće vreme da neće više biti korupcije, neće više biti loših stvari. Evo čekamo. Ali to nije danas. To nije danas i neće biti ni sutra i neće biti, da razumeš, ti ne znam da li se nadaš da će biti bolje i meni je glupo sad da nekom razbijem nadu. Ako se nadaš, dobro je, ali dok god je čovek, osoba koja je tamo negde, neće biti dobro. Jedina pravda dolazi od Boga i ona će biti, neće biti oni koji muvaju, to nam govori otkrivenje, bit će potpuna vladavina u pravdi iz Jerusalema. 1000-godišnji mir. I onda postao biti ponovo pobuna i onda kraj svega i dolazi novo nebo, nova zemlja. Ali ko da Bog hoće da dopusti da čovečanstvo iskusi na jedno kratko vreme, kako bi moglo da bude? Mi to ne razumemo. Veruj mi, ti ja ne razumemo kako dobro može da bude. Jel'a? Zašto uvijek ima neko koji iskoristi, uvijek ima čovjek koji je u telu. Bog im govori, nemojte ići. Držite se mene. Ja hoću da budem vaš Bog sada, iako je ovaj svet ovakav kako funkcioniše. Bog hoće da bude tvoj Bog u ovim okolnostima, sada, iako je svet ovakav i funkcioniše na ovakav način. Da imaš knezove koji vladaju nad tobom, znači imaš manipulaciju, imaš krtice koje te opljačkaju, koje te kradu. Bog hoće da bude tvoj Bog sada. Ti se pouzdaj u njega, znaš. Neće biti dobro, neće biti savršeno, pošto, ali sa Bogom, Bog će da se brine za tebe, tvoje da se pouzdaš u njega. Ili je tvoje da ideš i da se boriš sa škrticama i sa nevaljalim knezovima. I to znaš da ćeš završiti u zatvoru, da ćeš, ne možeš. Znači, drži se Boga, veruj njemu. Dalje kaže, ustanite žene mirne, ovo je sada loša stvar. Slušajte glas moj, kćeri bezbrižne, čujte reči moje. Ovo su osobe koje su, jel da onako, bez brige. Inače, u ovo vreme si imao sam par stihova na početku Izaje koji su govorili o ovome, mentalitetu žena. Specifično osobe koje su bezbrižne. Misli, bit će sve u redu, jel da? Kao, super je, živimo tu u Jerusalemu, dobro nam je i bit će sve dobro. Ovi su pali gradovi, Asirija je tamo, s nama će biti sve u redu. Nama je dobro. Kaže sad vi koji ste bezbrižne, bez brige ste, jel da? Čujte reči moje, Bog govori njima. Jel da, nemojte, brinite se, bukvalno. Za mnogo godina, ili godinama, bukvalno, bit ćete u smetnji, vi bezbrižne. Jer neće biti berbe i sabiranja neće doći. Neće zemlja da rađe, da? Neće biti rada. Strašite se, bojite se, vi mirne, drkćite, vi bezbrižne, svucite se, budite gole,
i pripašite oko sebe kostret. Budite tužne, bukvalno. Vi koji živite bez brige, jel da? Nemojte da budete bez brige. Zašto? Vi koji ste žene, ljudi koji su uticajni, jel da, koji su poklali narod i, znaš, vi imate sve i svašta. Vaši muževi su, jel da, osobi koji muvaju, vi ste njihove žene, bezbrižne ste, kao uskoro će da nestane sve to. Kao nervirajte se bolje, kako zanimljivo. Bojte se, kaže, bijući se u prsa za lepim njivama, za rodnim čokotima, trnje i čkalj niknuće na zemlji naroda mojega i po svim kućama Vasilene u gradu veselome. Jel da? Pre nego što bude došlo to vreme, super, vreme hiljadugodišnjeg carstva, vreme savršene vladavine, bit će bola, jel da, bit će teškog vremena. Trnje i čkalj niknuće, jel da, zemlja će da opusti, Jerusalem Izrael je opustio, jer će se dvorovi ostaviti, vreve gradske nestaće, jel da, gradovi će da... Kule i stražare postaće pećine do veka, radost divljim magarcima i paša stadima. Znači, bit će pustinja, divlje životinje će da žive na tim mestima. Naš Izrael jako dugo vremena živeo, mislim, tako egzistirao. Nije ni egzistirao, nego bila pustinja i korovi, šta ne. A, jer će se, 15 stih, dokle se ne izlije na nas duh sa visine i pustinja postane njiva, a njiva se stane uzimati za šumu. Koji stih? Ovde kaže, bit će pustinja, bit će vreme tuge, bit će teško vreme, dokle? Dok se ne spusti Boži duh sa visine. Ja, dok ne dođe Boži duh. O čemu se ovde govori? O Božijem duhu, o svetom duhu. Dok ne dođe sveti duh, jel da? Dok će biti... Sada, da li on govori ovde vreme kada je Bog izlio svoj duh za vreme Pentakosta, kada je, jel da? Kada je Bog spustio svoj duh u delima apostolskim? Ja mislim da možda, ali to je delimično. Mislim da se govori specifično o vremenu kada potpuno Isus bude vladao hiljadugodišnje carstvo i Boži duh radi ovde, da govori o tome, ali delimično govori o tome kada je Bog, kao što Joel kaže, da će u poslednje vremena da Bog izlije svoj duh, starci će vidjeti snove, mladići će da prorokuju, jel da, koji je to blagoslov? Ako volim te stihove. Tako da delimično se govori o tom, a se govori o tom krajnjem da jel da, doće vreme obnove. Kakve obnove? Kada dođe duh, doći će vreme i fizičke obnove. Kao šta? Kako može, kada dođe sveti duh, kako može sveti duh da prouzrokuje i fizičku obnovu? Kako može sveti duh da prouzrokuje da, kao što kaže ovaj stih, pogled ponovo, a, da ne parafraziram, dokle se ne izlije na nas duh sa visine, i pustinja postane njiva. To znači da je pustinja procvetala, jel da? Duh je to prouzrokovao. Kako to može? Kaže, i njiva se stane uzimati za šumu. I njiva postane šuma. Znači, kako može duh? Ne znam kako može. Ali znam što je pojenta ovih stihova. Pouzdajte se u Boži duh. Ako se pouzdaš u Boži duh, Boži duh u tvojom životu može da prouzrokuje stvari koje su nadprirodne. Znači, gde pustinja rodi plodom. Stvari koje su nama nemoguće. Stvari koje mi ne možemo da uradimo. Stvari koje, gde nam Egipat ne treba kao pomoć. Zato što ako se pouzdamo u Boga, koji je duh, ako se pouzdamo da Boži duh radi u nama, jel da, ove stvari mogu da se reše. To je poenta ovih stihova. Dalje kaže, tada će sud stanovati u pustinji, pravda, da, i pravda će stajati na njivi i mir će biti delo pravde, što će pravda učiniti, bit će pokoj i bezbrižnost do veka, bit će mir, jel da? I moj će narod sedeti u mirnu stanu i u šatorima pouzdanim, na počivalištima
tihim, a će grad pasti na šumu i grad će se vrlo sniziti. Znači, bit će druga, neće biti civilizacija kao što mi mislimo. Blago vama koji sejete pokraj svake vode i puštate volove i magarce. Znači, blago vama koji ostajete tu, koji ne idete u Egipat. Blago vama koji radite te stvari, jel'a, puštate svoje volove, sadite njive, ono, radite te neke rutine i ne planirate da vam pomogne svetska sila. Znači, završimo s ovim. Vidimo dve stvari. Vidimo duhovnu stvar i vidimo fizičku stvar. Znači, završimo sa time. U posljednje vreme Bog će da izlije duh na svako telo. Joel govori o tome, to se ispunjava za vreme, jel, kada Petar propoveda, kada se spašava koliko hiljada ljudi, pošto su vidjeli da je Bog spustio svoj duh na hrišćani, ja govori jezicima, jel, Bog radi nadprirodno. Na kraju će biti to još više, kada bude hiljadugodišnje carstvo i Boži duh, jel, u slobodi ide i duva da hoće. Ali uglavnom, ako si hrišćanin, imaš Boži duh, jel? Imaš Boži duh. Duhovno. Duhovno treba da bude jače od fizičkog. Ne znam kako, ne razumijem kako, znam da jeste, pošto Biblija govori o tome. I nekada u životu mogu da kažem da sam to iskusio. Jel? Gde Boži duh radi da stvarno stvari koje su pustne da procveta. Kako? Ne znam. Ali nije Bog stvorio ovaj svet. Kaže da je, na početku, kad je Bog sve ovo, bio mrak i Boži duh je išao, jel, oko zemlje. I Bog je stvarao. Tamo je Boži duh. Znači da, ako hodeš u duhu i puzdeš se u njega, možeš da budeš zbrinut, možeš da budeš okej. Okay. Tvoje i moje da odlučimo da ću da hodam fizički, gledanjem, da se puzdajem u stvari koje su oko mene, da se bojim, ili da hodam u duhu. Jel, zašto duh i telo je jedan protiv drugoga. Znači, da budem jak duhovno i da budem slab fizički. Znači, što telo je slabo, a duh je jak. Znači, što više da budem u duhu, što manje u telu. Ajde se molimo za kraj. Bože, hvala na tvojim rečima. Molim te da hodamo u tvojoj sili. Bože, hvala što si dao tvoj duh. Bože, dao si svakome. Tvoja reč govore si izlio tvoj duh i da izlivaš i danas. Bože, ja te molim za ono, ako neko nije to primio, Bože, da otvori srce, da primi tu silu, Bože, i onaj koji je primio, Bože, da izgledeš sveže. Našim borbama i ovim našim stvarima u kojima smo okruženi. Nas Egipat iskušava da se pouzdamo u nešto drugo, sem tebe. Bože, da nam tvoj duh, ojačaj našeg duhovnog čoveka. Bože, da se pouzdamo u tebe, ti si jak. Bože, te nikada nas nećeš izneveriti. Bože, tvoji planovi su savršeni, tvoji putevi su savršeni. Nisu kao naši putevi, zašto naši putevi nisu savršeni, tvoji jesu. I tvoji putevi stoje. Bože, to što je duhovne prirode iz tvojeg srca, to je ono što je vera. Bože, pomozi nam da se priklonimo ka tome, da tebi verujemo. Ojačaj srce, molimo ti se. I hvala što nas ohrabriš kroz tvoju reč. Hvala za tvoje ime. Amen.